Recimo da sam u fokusu. Zdravo svima, ja sam Večiti Sanjar i dobrodošli u moj novi video. Danas, kao što vidite po naslovu, sam rešila da uradim 100 slojeva bronzera. I onda sam na svom Insta storiju postavila anketu da vi glasate da li da bude 100 slojeva maskare ili 100 slojeva bronzera. Vi ste glasali za 100 slojeva bronzera, tako da, ok, nanela sam puder da bi to kao bilo lepše. Mislim, 100 slojeva ne može da bude lepo, ali kao kapirate. I rešila sam se za dva bronzera. Prvi je Quiz Cosmetics bronzer. Ovaj bronzer toliko savršeno miriše, ja vama ne mogu da opišem. Miris je prelep. Stvarno, mnogo mi se sviđa kako miriše. I njega ćemo da stavljamo i ovaj moj prastari bronzer. Malo pre sam ga tresnula pa se malo podrndao. Ups. Zašto koristim dva bronzera? Da se ne bih smorila, da stalno uzmem jedan. Pa da koristim sve jedan isti bronzer i ću da se zaboravim nešto tako, a sad ako koristim dva onda ću da znam prosto jedan po drugi, pa jedan po drugi i tako. Mislim, u mojoj glavi je to logično, sad ne znam da li vi to kapirate. Oh my god! Aj. Prvi sloj može da počne. Da li da radim jednu stranu ili obe? Ajmo Jovana. A ja sam već umočila kao za 100 slojeva, svaka mi čast. Kako li će ovo da izgleda, ja nemam pojma. Idemo drugu stranu. Znači, ako ovaj video nije u fokusu, zaboravite tu misao da ću da snimam ponovo. To je jedan. Sad idemo Quiz bronzer, drugi sloj. Oh my god. Katastrofa, kao da me neko udario. Sad idemo opet Golden Rose. Sloj broj 3. Kako ću ja da skinem ovo? Sad polako počinje da mi se vidi svaka bubuljica. Idemo broj 4. Broj 5. Broj 6. Broj 7. Broj 8. Broj 9. Broj 10. Ok. Ovako izgleda 10 slojeva. Ako sad nisam u fokusu, ja se izvinjam. Šta imam da kažem za ovo? Pa imam da kažem to da sam sa ovog dela prešla bukvalno skoro do oka. Izgledam kao da sam grilovana i izgorela sam na moru. Mislim, ljudi, ovo je očajno. Sada vam se javljam kad uradim još 10 slojeva. 20 slojeva. Polako počinje da bude očajno i da bude baš brown. I ovde mi se lagano taloži, samo čekam da krene da se, da se pravi, znate onu strukturu groznu. Odvratno, ljudi, odvratno, nemojte ovo da radite. Javljam se nakon, odnosno za još 10 slojeva. 30. Meni se sve više čini da se ovo širi. Još 70.
Sad ću da vam se javim kad bude 50. Može? Može. 50 slojeva imam na licu. Malo me peče, ne znam koliko je to normalno i nadam se da neću da imam neku iritaciju kože ili nešto da mi iskoči na licu jer malo mi je teže da mrdam facu, ali nije sad nešto mnogo ono da mi se koči, ali me pecka tu, tako i evo ovdje se polako počinje da taloži, vidi se onaj talog, onako divno, divno. Ne znam šta mi je ovo trebalo, ali okej, na pola puta sam. Vidimo se, zapravo sad se vidimo kad bude 100. Šao. Au, brate. OMG. OMG. Bukvalno nemam komentar. Ovaj deo mi je vreo. Znači, osjećam kako gori i pecka me i kad kažem ovdje mi se malo zateže faca. Struktura. Zanima me šta će bude kad prođem ovako noktom. Da li će da ostane linija? Sad ćemo vidjeti. Da. Foj! Probat ću da vam priđem, da vi vidite tu strukturu, ali ne znam koliko će da bude uspešno. To bi bilo to u ovom videu, nadam se da vam se sviđa, ako vam se sviđa obavezno lajkujte, komentarišite, a smiješno mi je zato što znam šta imam na licu i onda ne možete da me shvatite ozbiljno. Komentarišite, bacite subscribe za još novih videa, a mi se vidimo u nekom sljedećem za koji se nadam da će biti vrlo uskoro. Ćao!